Danas je jedan važan događaj zato što zajedno sa Srbiju, sa udruženjem građana i grupom građana Obrenovac 2012. godine i naravno, evo, svi mi ovde sa gospodinom Negovanovićem ja imam veliko zadovoljstvo i čast da sam potpisao sporazum o pristupanju ove grupe građana stranci Zajedno za Srbiju. To će svakako biti za nekoliko dana. I mislim da smo napravili još jedan vrlo značajan korak, da u duhu onoga što mi verujemo da je prava politika, to je širenje ideje samouprave, solidarnosti Evrope, a pre svega otvaranje jedne jasne razvojne politike u Srbiji, okupljamo se svi zajedno u celoj zemlji, evo ovde u Beogradu, u jednoj važnoj beogradskoj opštini, Obrenovcu, na ozbiljan i realističan način i u organizacionom smislu ćemo da napravimo jedan veliki korak napred. I siguran sam da ovo je naravno i priprema za beogradske izbore koji su pred nama, ali i više od toga u Obrenovcu koji je suštinski važan za celu privredu Srbije, jer se tamo nalaze neka od najvažnijih elektroenergetskih postrojenja, u Obrenovcu koji je grad sa značajnom ulogom i u društvenom životu u Srbiji. Otvorili smo danas jedan sasvim nov prostor i ja sam siguran da na ovaj način ćemo mnogo snažnije, bolje i brže građanima Obrenovca preneti suštinu naše ideje. Dakle, razvoj. Mi imamo ideju kako da uđemo u jedan veliki razvojni ciklus, kako da se otvori prostor za ogroman broj građana i naših porodica, da se prevaziđe velika ekonomska kriza u kojoj se nalazimo, kako da dođemo do novih radnih mesta, proizvodnja hrane, energetika, IT sektor, turizam su velike razvojne šanse. U Obrenovcu je, naravno, energetika na prvom mestu, pa naravno i poljoprivreda. I mi ćemo ta svoja viđenja i te svoje razvojne planove svi zajedno, evo, od danas da predstavljamo građanima Obrenovca, sigurno da ćemo dobiti podršku za ono što radimo.